Za šta je lik? Za šta je lik? Lik je gas, vojke. Ko držiš njoru? Vojke. Da, doš ti snimak. A možeš se tako zablokirati drugi kotač da i s druge strane mi izravnate travu? Ne možemo, moramo tereti za ovu stranu. Ali ovo ste razravali i ovak. Je li ide napred da se maknem? Moram malo ga pomaknuti, krivo sam, mislim prebacio. Da, krivo, jesam da plavo parkira sam treba. Malo sam prvi. Može vikati. Da, da ga parkira sam da... Da ne tako sa laukom. Da parkirate vi, kad sigurno. Ma da. Nemoj. Bolje nego... Kad ja budem kod kuća li ću mi je sunce. Sunce malo. Sam fulao god tam, jesam. Ide. Dobro, ovdje motor se sam zatim, jel? Ne još. Ide još malo, ajde. Dobro, sad je. Super.